Dobar dan, dobri ljudi, dobro došli u naš novi video, to jest vlog. Nije nas bilo dugo, jel tako? A danas je jedan dan malo specijalan. Šta je bilo, 24. je bila Amel i men godišnjica i onda moram Amel odvesti na njeno najdraži, omiljeno jelo, kako se kaže Amel? Da, na hamburger, ali prije toga sam jedva nagovorio Amel da odemo kod zubara, jer ja imam onaj problem, a ima i Amela, jel tako? Da, me se skoro pokvario zub od slatkiša. Da, tako da idemo prvo zubaru, ako nas sad tamo izbuše, onda ništa Amela, hamburgera sačkat ću hamburger. Sljedeći mi. Da, idući utorak. Daj, nemoj da ko rekao, dobra seljačina obrisi, odmah će ga prebiti. Šalim se. Nisam ponio ni stalak, ništa, pa vidit ćemo, malo ćemo snimiti. Uživajte. Evo ljudi, stigli smo, znači tu je zubar. Amela, jel te strah? Ali dobro, evo, i mene je malo strah, ali samo stigne se rešitke. I za pol sata ćemo biti van, pa se javimo. Nadam se da će proći sve dobro. Evo nas ljudi, kao što sam priželjkivao, znači samo smo dobili, što smo dobili, termin za sutra. Amela ima u 1:30, ja u 2:00, tako da ćemo doći sutra. Još danas smo sloboda, evo Amela, sad možemo, i onda sutra kreće bušenje. Zato sad mi idemo, gdje idemo Amela? Hamburger. Hamburger, gdje ćemo niš drugo? Pa možemo nešto slatko. Je. Dobro, ajde ljudi, vidimo se kad stignemo tamo.
Ljudi, stigli smo i već smo naručili, znači uzeli smo po jedan sokić. Što si Amela uzela? Cheeseburger. Amela je uzela cheeseburger, gledajte kako imam stolcu, sjedi kao šef. A pod ova Amela je obična, da kažemo, kod zubara nam ništa nisu tražili, osim zdravstvene knjižice. Znači, samo zdravstvenu knjižicu, ništa drugo, ni test, ni bocku, ništa. Došli smo tu, danas je cheat day, utorak, jel tako? I pošto godišnjica Ameli mora moći hamburger, hamburger lude, zatim nisam dugo snimao, što ja znam, previše obaveze tu, onda još da kažem 11. mjesec će biti, ili će stalno biti klipovi, skoro svaki dan, ili će biti maksimalno 5 do 10 klipova, vidit ćemo, znači kako ću se angažovati. I da, došli smo ovdje, vidite sad, ovo je, znači, ovo je zavjera svim ljudima što trče u neke fancy uređene restorane i kontaju čim tu lješti unutra, sija. Znači, kad vide ovako ljudi, niko neće ovdje sjesti. Tipa ovako kad vide tarasu i ovu, one zabave, a ovo će ljudi, oni, sad imamo žbuka ovdje, oni će ljudi, znači lokalni, znat da najbolji roštilj uvijek negdje gdje je zabačena neka mala, kako se zove, radnica i tu. Ali dosta ljudi gdje ono blješti i sija sve, znači gdje puca, oni misle da je tu unutra, znači ako unutra tako sve sređeno, da je unutra klopa ekstra tu. Ne, tu je jedna velika zavjera ljudi, da ništa ne mora, da znači ko na Instagram kad uđe, znači uđe na Instagram, tamo svi bogati, sve sija, sve blješti, a gdje se na tu ono? Znači uđe na moj Instagram, mene nema tu nigdje. Ko svi u savršen život, perfektan, svima super, svima dobro. Ono, niko nema u životu problema, sve sija, znači sve ja Instagram. Sve bajno i krasno. Da. Ja gledam, pa gdje sam ja tu, mene tu nema u toj priči. Ono, jedino kod mene neđe veze. Kad smo kod Instagrama, ajde nagurajte me do 2000. Sad kad uđe, pokazat će vam hamburger da se klimpo obraduje, jel? Se obradao. Vi pokvari mi se zurbolan. Da, i nisam se još išao, aj sačekat ćemo za duđe kupa, nismo ništa jeli bukvalno. Če to dan prošlo je, gdje ti si jelo? Što sam jela? Prošlo je 3 sata, eto, ništa nisam u kljun stavio. Sad ćemo vidjeti kakva će klupa biti. Malo sam vam snimio cijene, pokazu. Nije čamela stalak da mi kupi, stisla se. A ja je častim hamburgerom. O, jes, sve ja plaćam. Što ti plaćaš mojim parama? Ona plaća. Ja častim, ona plaća mojim parama. Šalimo se malo ljudi, bit će, rekao sam u 11. mjesec, ozbiljni klipovi.
Moram samo usklati nekako vrijeme, pošto imam 1000... Šta ja trisam? 1000 nekih obaveza. Pašće. Evo, stigo, ovo je moj barbecue, jel? Da. Znači, sa jalapeno sam i šta si ja malo? Cheeseburger. Cheeseburger, jel sa sirom? Sa sirom, cheeseburger sa sirom. A šta se sad naljutila? Niš mi naručio pomfrit. Aha. Pomfrit. Pa sad će stići. Naručio sam. Sad će se vladiti. Aha, pa jeti dok dođe pomes. Ni. Nije, što? Pomes još. Hoću pomes. A čiz? Nijeću čiz, hoću pomes. Jedeš pomes svaki dan? Hoću pomes. Neću jest dok ne dobijem pomes. Dobro, ja ću jest. Jest. Evo ga ljudi, stigo je pomfrit, sretno sad. Jes. Nam se već je ladio hamburger, nisam smio jest. Ne, ja sam uzeo barbecue burger, nisam smio jest dok ona ne dođe pomfrit. Ali stvarno, evo, jao sam. To jest jao s mamela i ja. Pokuo kao smo obično. I ovi fancy i svašta nešto, ali ne ja bolje. Znači, ovo je običan, klasični hamburger. Ne mogu reći, nisam ljubitelj toga. Pamela je više. Ali sad kad je cheat day, volim ja pojestano. Jednostavno, to je hrana koja se može jest stalno. Tako da ima u sebi nešto kod cigari, pa te navuče. Ali ovo je stvarno ono hamburger. Kad ti se pojest hamburger, to je hamburger. Ovo sve ostalo što sam probao, možda ima još negdje radnju, ali ovo je najbolje. Što ti kaže stara? Možda je najbolje jelo što smo jeli celo. Bolje. Neko više voli steak ili ovo ono, ali... Ispada mi izgleda. A? Neko te gleda. Javimo se ljudi kad jedem, pa ćemo popričati još malo ozbiljno. Ja sam ljudi pojeo, Amela, koliko tebe ostalo još? Još malo. Pomes? Još malo. Moraš sve pojesti. Moš pojesti sve. Sigurno. Dobro, vidit ćemo. Bio je znači perfekcija, ko što sam rekao. Znači, super. Sad će sve dobro, ako ti znaš, možda nije svakom svijetu. Znam jer sam ja ispekao, prodao hamburgera, čak i pojeo što hejteri neće biti u životu, to je 100% sigurno. I znam šta je hamburger, bio sam i u Americi. Ono. Dobro, ne mora da znaš čak si bio u Americi da znaš šta je hamburger. Učio sam raditi hamburger i tu. Znači, evo, ovo se može nazvati hamburgerom, ovo drugo što sam sve probao. Znači, plaćali smo po 17 eura hamburgere, ono unutra sve što sam rekao, blještic i ja. Jes fino sjesti to unutra kao prijatno, ali te oguli, pardon, oguli te ne znaš ni šta spoje ono. Zbuni te toliko sati okolo i naporni budu konobari ono kad ti traju toliko okolo da ti zaboraju šta spoje ono, zbuni te, kad bi trebao cijen tijelo ne bi znao ni reći ništa. A ovako brati kad ti sjedniš u lokalno neko. Dobro, ima i lokalnih loši, ali ovo je prva liga. Sada ćemo kasnije stara, ovo je opušteni chill, malo vlog. Amela hoće da se snima, kaže godišnjica snima, tako? Kad je bila? 24.10. Ja. Ja, nedelja, pa nismo mogli nikad. Pošto nedeljem se radi čitav dan u gostestvu. Pa danas, eto, malo iskoristimo priliku. Mislili smo mi ići zidarski raditi dole, ali nije vremena. Što radiš? Malo da napravim sjedu spavu. Kočavaš hoće. Da više stane. Ona sjeći to ja jedem rukama. Hamburger se jede rukama. Ona glumi nešto. Fancy dam. Da. Mislili smo otići u parka, možda odemo kasnije dole malo pošetiti. Nismo bili 100 godina. Vićemo, ajde, javimo se u idućem segmentu. Evo ga, Jamela je pojela stara. Je se najela. A? Jel bilo dobro? Jesam. Ozbiljno? Dobro.
Jesi pojela pomes? Jesam, ostalo je malo sitno, no tvrdo. Tvrdo, a toliko sam vala. Šta zub dalo mi? A? Zub dalo mi. Dobro, sutra ćeš ići zubare. Dobro, imaš termin. E, sad se moramo odgovor ko će plati. Znaš kako ćemo? Igramo list kamenima. Ne, nećemo list kamenima. Par, nepar, može. Par, nepar, sačekaj. Par, nepar i ko izgubi on plaća. Jel može? To će biti par. Ja sam nepar. Tiš par, može. Jel može? Nepar. Ne! Jedan, nepar, ti plaćaš. Ščula. Što sam te zbunio? Igrali smo pošteno. Igrali smo pošteno, evo ruke. Znači ti plaćaš, ja drugi put. Sad će mi za... ja častim, ti plaćaš, možeš? A idemo, idemo, daš nešto slatko? Ne. Ozbiljno, hoćemo ići prošetati. Da, a čekaj malo da se srednje 5 minuta. Dobro, čujemo se ljudi. Malo keša stara. Ima. Jel treba dodati? Mislim da ne treba. Znači puna sko brod. Puna. Onda še slatko platao. Kako slatko? Slud. Jel niješ slatko? Niću. Što? Ja to. A koliko si me napadala, hoći palačinku? I to bih mogla. Rekla si nećeš. Iduće godine. Nema iduće godine. Ideš ti sa mnom sad na dijetu kad ja... Neću dijetu. Onda trening, vježbi. Ne mogu ni to. Šta može? Ne mogu ništa. Može dobro krkat. Eto da. Ajmo, ajmo, aj plato, ovo nijem da niče, glava me boli. Maja, kad ja trebam, onda ti joj, joj, glumiš kao. Šta? Aj, nemoj, nijem do ničeg, aj. Nemoj se smijati. Ne smijem se. Ajde, idemo. Ajmo. Bilo vjerovatno to od ovog vloga, nećemo ići ništa jest slatko, ne možemo, najela smo se, bar sam se ja najela. Otićemo u netu uzeti nešto u kuć pogledat film. Ovo čisto bio video, eto da se javimo malo klimpu, jel tako? Da ti pokvarim frizur. Pa, najava će biti za 11. mjesec, šta ćemo rat na kanalu, bit će ozbiljne stvari, neće biti više zezi, ali ima još vremena. Eto, nisam mislio ništa izbacivati do 11. mjeseca. Alamela kaže, idemo u grad, rekao, ajde idemo u grad, pa eto da snimimo vlogi, čisto da zabilježimo ovo malo, gledaj ovi što nose prnce, bo to da povuca, evo gledaj to, šta ćete evo i ova ovdje, ajde se to zahtijeva, razumiješ, ja bi rekao, nosi brnce, zahtijeva se, otišli smo zubaru, ništa nije tražio, ok, mora se brnce staviti, ali ovako ovo ostalo nije, otišli ovaj lokalni, znači, rošti, pojeli burger, najjači. Keln ništa nije tražio. Ali skupo je, znaš kako, skupo je naći takvu dobru lokaciju. Ja sam vam sad pokazao lokaciju. Ali ti dok nađeš tak nešto dobro, potrošiš para i odeš na krivo mjesto. Eto da ne smaram više. To bilo tu. To bilo tu, pa sam i onda vidimo. Sutra prekušte. Idemo do neta, idemo onda čikuli. Lajkujte video, zapratite kanal, hvala na podršci. Sve ide mamela, pozdrav, raj. Ćao ljudi. Ćao.